Ja sam Sofija. A ja sam Dina. A ovo su kokice. Da. U današnjem videu radimo Popcorn Challenge. Dakle... Ja ne znam pravila ove igre, tako da će Sofija da objasni svima nama. Dakle, ovako. Ova igra se sastoji iz 5 etape. U prvoj etapi uzet ćemo jednu kokicu. Da, kokicu. Uzet ćemo jednu kokicu i baciti u usta. U svakoj etapi imamo 3 pokušaja. Dakle, ovo ćemo raditi. Dakle, u svakoj etapi ćemo raditi to. U prvoj etapi jednu, u drugoj drugu, u drugoj 2, u trećoj 3, u četvrtoj 4 i u petoj 5. I, možemo da počnemo. Dakle, idem samo po papir i olovku i sad. Ja ću da vežbam, dok su Sofija vrati, ali evo. Opa. Ok, malo smo prozrule, kao što možete vidite, možda ne vidite, ali ok, sad ćemo mi to skupimo za čas. Dobro. Upravo nam je nešto palo, sad ću da idem to da podignem. Dobro. Idemo, gdje kreću? Ko ti prvo? Mogu ja? Ajde. Sofija će naravno u ovoj igri da pobedi. Da, to je, ja pa ne znam. Sad ja. Da ga naš brat je ovdje. Da, tako da ako čujete galamu, sigurno je on. Evo, moja prva kokica. Ok, ako ne uspijem, možete da probam drugi pokušaj. Naravno da nisam uspio. Da ne palim. A sad uzmem tako. Daj mi. Igraš. Udari mi u zub. Kako bre? I još jedan za mene. Jedna. Auć. Udarila mu nos. Još jedan pokušaj. 0. 0. Sada ja. Druga. Kako? Okej. Još je 2 pokušaja. Još jedan. Evo ovdje. I tu, ajde. Ajmo, Dino, uspjeđeš? Bravo. Sada 4. Evo, ovo neću da uspijem. 4. Ovako je onako već sam izgubila zato što Sofija. 2. Ode pod krevet. 2. Bože moj. Imaš još jedan pokušaj? Da, imam još jedan. Čekaj. Ne. Imaš malo. Sad je. Jedan. 2. 3. Još 2 pokušajmo. Ajde. Još jedan. Ajde. Imaš još tako? To je to. 1. A sad 1, 5. 1, 2, 3. Ovo su moje naočare, zato što bole me očaglice, tako da možete. Gdje mi je kokica? Evo moja kokica. Daj mi. Dva. 3. 4. Okay. A nije 5. Sad ću ja. Još 2 pokušaja.
Izgubila si. Nula. I ja sam pobedila, naravno. A još sam izgubila, naravno. I sad se sada mi radiš. Ništa. Još Dakle, nešto da mi radiš. pobeda. Imam challenge. Ne. Ajde, bar to. Izgubila sam Safija. Dobro. Ovo Da, a je... gdje napravit ćemo haos sa tim? Skupit ćemo se. Šta će napraviti? Ok. Sanja. Imam jedan mnogo bolji challenge. Challenge je bio da mi stavi kokice na glavu, ali ona to neće. Smišljala je nešto mnogo bolje. Ne, neću mi to. Na čemu? Ti nače. Na nosu? Ne. Evo. Lepo. Mogu lako čovjeka. Na čemu? Safija, ti si luda! Mnogo bolje. Tam još. Dakle, imamo ovdje ove štipike. Ovdje što smo radile How Long Challenge. Evo Dina. Aj, skini mi ovo, molim te. I Viktor sad pokušava isto, ali ga sigurno boli. Da. Pobednik. Sam ja. Gubitnik sam ja. I eto. To bi bilo to. A ne biti sam gubitnik. Dakle, neće biti. To je to za ovaj video. Da. Ukoliko vam se svidio, lajkujte Komentarišite. i prijavite se na naš kanal. Da. Ćao!